Iako je akcija sistematskog uklanjanja pasa lutalica sa palanačkih ulica otpočela još pre 2 godine, kao rezultat ovih dana beležimo istu, ako ne čak i lošiju situaciju. Čitav grad prepun je pasa lutalica koji nekontrolisano tumaraju ulicama. Najveću opasnost za građane svakako predstavljaju psi lutalice koji u sebi imaju i agresivnost. Pa znate šta, mi stari neko ja se snađem, a za decu je prilično opasno. Imao sam slučaj u Beogradu da me napalo unuče. Tako da treba to da se skupi ili da se nešto radi s tim. Stvarno ne znam šta se radi. Evo vidite, malo pre prošlo, čitav čopor pasa lutalica. Moguće to, moguće oni kad su u grupi, oni su agresivniji. Inače ovako pojedinačno možda i... Šta znam, ali za decu... Šta mislite, šta bi trebalo da se radi? Pa treba da ima neka organizacija, šta ja znam, da skuplje tu... Ne znam. Da se ubijaju, to je kao, nije popularno, nije, ali da se negdje smesti ili da neko uzme to, šta znam, ne znam. Ja mislim da treba opštine to da reši. To je stvarno kriminal šta se radi. Deca idu u noću i svašta. Ja vam se desilo da vas napadne? Pa jesu tu kod banke. Čak i na groblju. Ja sam jednom iz groblja išla i malo je trebalo da me pocepaju, da nije bila jedna sahrana, da pritrče neki ljudi. Mene napade gomila pasa. A ovuda ne možete ulicu da prođete, a deca kako prolaze, ja ne znam. Treba da se zabrinu malo naši oci gradski. Inače, kadrove koje upravo gledate, a koje je danas zabeležila naša kamera, svakodnevno možete vidjeti u centru Palanke.